Osjećamo se kao predvodnici našeg sporta i imamo i tu obavezu da sve što valja za naš sport ispratimo, pa tako smo prvo došli kod vas, jer pošli na vašu kuću i nije ovo prvi put. I trener godine. Nije ovo prvi put da smo radili i sarađivali. A svestan svakako da jesam zato što smo ciljali na to i onda nisam svestan šta je, koliko je to veliko u globalnom, ali svestan sam da smo napali vrhunski rezultat. Kad ću početi da ga slavim, verovatno kad malo se stišaju strasti. Zašto su kasnije devojčice najčešće počele da se bave tekvondom, a zašto si ti počela? Šta je tebe? Ja sam uvek bila dete koja je volila sport, tako su mi roditelji naučili, sestra i ja smo menjale razne sportove, ona se zadržala na odbojci, ja sam posle košarke i kida folklora videla plakat tekvondo kluba Galeb na mojoj osnovnoj školi. I tad su bile neke demonstracije u školi, ja nisam stigla da ih pogledam, ali me majka odvela u gimnaziju Nikola Tesla. I mislim da se i ona i ja dobro sećamo tog momenta, to je bilo davno 2002. godine, ali Gale je bio upečatljiv tada koliko je i sada. Mislim da kako mi odmah pamtio ime i energija koja je bila tamo, meni se svidao sport iako roditelji, ne mogu da kažem nisu odobravali, ali bili su malo uplašeni za mene kad su videli onoliko udaraca, udaranje fokusara, sparinge, ali mene to odmah privuklo. Jako brzo su došli turniri i takmičenja i ja se sećam ovog prvog turnira, to je bio na sestrin rođendan 2003. godine i osvojila sam zlatnu medalju na prvenstvu države. I jedan od trenera koji je bio deo kluba, Dragan Jablon, Gale prišao njemu i pogledao ovu malu zver. I tako je počelo. Mislim, svi ti neki momenti koji mi se sad vraćaju, to je ono što mi najviše emocije budi, da evo, počeli smo s takmičima 2003. godine, tekvondo klub Galev je, da kažem, moja druga porodica, klub sa toliko rezultata i svi su oni ponikli, da kažem, od jedne divne i ljubavi i energije. Se isplakala? Jeste, pa bila sam jako tužna. Ono što mi je prolazilo kroz glavu jeste prethodnih 5 godina šta smo sve uložili, koliko smo radili, da se moj turnir završi tako tek u 6 minuta. Ali, eto, kao što sam rekla, tad sam se isplakala, evo i sad mi bude teško kad pomislim na to, ali eto, hvala Bogu da sam imala drugu šansu, da sam imala šansu da se borim za bronzanu medalju i eto, drago mi je da sam uspela da pobedim dve stvarno odlične protivnice i da smo stigli bar do bronzanog odličja. Bar. Neće da plačemo, šta da.